Evo, ja se zbunio. Ko što ti nećeš prvi da odgovaraš neka pitanja, možda si isti još jedan da ja odgovaram. A ovo te pitaj 20. put! Ovo te me isto pitaj 20. put, pa ti 20. put ne znam. Šta me pitaj? Svakako pitaj. Šta konkretno? Sad ti ja konkretno. Sad sam sam sjeć. Za koga to boli kura? Ko boli kura, zato me jebam. Pa ti pričaš okolo da si jebam nju, evo, oni govore. Oni govore za tebe svašta, pa ja to ne kažem. Ja to ne mislim. Znači, ovako. Pričaš totalno glupost. Ovako. Pričaš ti lično da si nju jebo. Drug te najbolje sad ofirao. Pa to je njegove. A vi ti ne znaš bolu, jel? Mane, odgovori na pitanje, da li si jebo ne jebo? Nisam ne jesam! Mane! Čugo je jebo! Ako sam ja to rekao! Ako sam ja to rekao! Koga boli kurac? No, vidim ovako! Ja ne mogu da se... Dađe, Miki kad je ušao u izolaciju, on je bio u njoj. Ja ne mogu se deve više. Urijem ti se. Evo ovako, Miki, mogu da kažem ja. Ne, ideš ga. Ne mogu se, Miki. Ne, Nena je priznala Mikiju to... Ne, ja sam rekla da bi mi se skinuli više sa kloče. I posle toga su meni svi prilazi rekli, Nena je rekla da ste se jebali priznat. Ja kažem, jeste. I to je to. Ja Nenu nisam pitno da sam napadao, jesam, ali da sam jebo nisam. Da sam napadao, jesam. Da, napadao me 10 puta, 10 puta sam ga odbila. Napadao sam 15 puta, pošto žuta. Evo vam pitanje za Slobu i Lunu.